I pozdravljari, u današnjem klipu pričamo o pitanjima koje ste ostavili na stranici, odnosno na statusu kad sam pitao ostavite pitanja, logično. Krenut ćemo, znači uzem sam nekih 20 pitanja, naravno ne mogu baš sve, ali ako baš hoćete odgovor, slobodno pošaljite u inbox poruku, sigurno ću da vam odgovorim. Vjerovatno ne odmah, pošto radim stalno, ali uveče sigurno odgovaram svima na pitanja, oni koji su pitali bilo šta i kada znaju da svima odgovaram. I krenut ćemo od prvog pitanja. Pa Balkan Tech jednostavno tek kao technology, Balkan kao odnosi se na Balkan. Više se odnosi na Exiju, to jest odnosi na zemlje gdje se razumemo. Dugo pratim YouTube, mnogo dugo, znači generalno pratim YouTube od 2005. 2006. tako nešto, kad još nisu ni postojali youtuberi, jednostavno stavljali su klipove serija na YouTube i stavljali su klipove na neki golovi, fudbali, tako da smo stalno gledali neke čutne golove i tako te zezancije. Tad sam još počeo da gledam i onda polako, imao sam jedan kanal još 2009. 10. možda čak, i na engleskom je bilo i to sam radio i okej je bilo, ali ne mogu na engleskom, mislim mogu, nije meni problem engleski, ali jednostavno nije to. A kod nas tada jednostavno YouTube scena nije postojala. I onda posle kad je, da kažemo, Cile uspeo, on je bukvalno napravio YouTube scenu kod nas. Bio je tu naravno i Nixa i ostali, ali nekako s Ciletom je to počelo da drugi stvari u kanale, tako da eto. Tad sam ja rekao, ono kao, ima prostora, može da se uradi nešto. I onda sam ja napravio kanal. LOL gameplay, LOL gameplay i LOL gameplay. Ovo pitanje i još jedno ovako pitanje mi stalno stižu. Tako da LOL, stiže mi za LOL i stiže mi za room tour stalno. Pišite u komentarima šta hoćete prvo, da li LOL gameplay ili room tour. Koji komentari ima više ili kako god, to ću prvo da snimam. Znači snimit ću oba, ali koji ima više, taj snimam prvo. Tako da eto, to je bukvalno sad najtrženije, čak više i od sklapanja računara i od svega. Tako da, sljedeći klip ili room tour ili LOL gameplay, pišite što hoćete više i to snimam prvo. Za meeting u Nišu, pa ne znam, bit će vjerojatno sljedeće godine. Verovatno će ovi opet da dolaze, pa ću ja to nešto s njima i sa Nikom, Talk Time Show i još neko, pa ćemo da napravimo nešto. Biće sigurno u svakom slučaju, najvjerojatnije na leto sljedeće godine. GTA, pa ne znam, mislim da neću da snimam jer će svi da ga snimaju, tako da ne vidim poentu ja da ga snimam. Generalno imat ćete milion kanala koji će da snimaju, tako da sigurno će da vidite nešto za to. Ali ja planiram što drugo za GTA 5, tako da vidit ćete što će to da bude. Igrice kad pređem u brišano, trenutno igram samo LOL, tako da ne mogu da ga brišem jer nema kraja. Ali skoro sam instalirao na iPhone Flashtain pa to igram, pa kad ga završim bit će obrisan. Za telefon ne znam, mislim bio je skoro za G3, trenutno radim na tome da nađem nekog partnera za telefone, tako da bit će to uskoro. Našao sam partnera za konzole, tako da bit će recenzija svih konzola, verovatno uskoro, samo da nađemo malo vremena. Tako da, to će biti sigurno. Ne bi nikad prodao akaunt jer šta će nekom drugim moj akaunt, ljudi hoće da mene na mom akauntu, a ne nekog like koji je kupio akaunt. Tako da, nema to pointu, to nikad ne može uspjeti. Kako god imate uspješan kanal i prodate ga nekom, nema više od toga. Pa da, bio sam u Americi to još posle bombardovanja, mislim 2000 sam prvi put otišao. Posle toga sam bio još 5 puta. Imam tetku tamo i ujku i još neke ljude, tako da kod njih sam bio i ekstra tamo. To je, znači, raj za tehniku, sve jeftinije, uvijek imate neke popuste akcije, čuda, znači prodavnice su vrh što se tiče tehnike, prave kod nas sad slično tako nešto, mislim tipa Neptun ili tako nešto, ali uglavnom Amerika je raj za tehniku jer je mnogo jeftinije. Ovdje je tamo nešto $500, ovdje je to isto 500 evra, a kada pretvorite tih $500 u evre, to je 350, što je mnogo velika razlika. Tako da, Amerika je zmaj za tehniku. Bio sam odličan sve do 5. razreda, i onda sam bio vrlo dobar sve do kraja svega. Tako da, na faksu sam imao prosek 8,5 i sad imam 9,5, ali sad sam dao 2 ispita, tako da ne računa se i dalje da je 9,5, vidjet ćemo na kraju. Note 4, pa po meni je jedan od najboljih telefona, tako da normalno da se isplati, mislim, Note je ono vrh, sigurno, tako da tu ne može da se pogreši sigurno. Da imam, pa ono, zna se, najjači Intel procesor i to vrat novi, ovi sad baš su izašli
2011 V3 podnožje, onaj P960, tako nešto nemam pojma na pamet. Naziv, tu i sedmicu i onda što više prostora. Znači, stalno se mučim hard diskovima, mrzim da ih kupujem, jer ne donose nikakve performanse, a traje mi stalno prostor. Znači, nakupujem jedno 10 terabajta prostora i najjaču grafičku i sve ostalo najjače što može i to je to. PS3 od PS4, pa trenutno PS3 ima mnogo više igrica. PS4 tamo za 2-4 godine, ali sad PS3 ima bolje igrice, tako da ono. Za najjeftiniji gaming laptop, pa generalno ono što sam radio je možda među najjeftinijima koji je okej. Imate na kanalu, a za Kanu ne znam, znači sve te miševe ja to sve napišem što mi vi pitate posebno u jedan dokument i to posle kad odem u Jakov tamo samo im kažem dajte ove miševi, oni mi daju. Tako da pišite za miševe koje ćete, ja ću to da im odnesem i da ih pitam ili imaju, šta imaju i radimo recenziju, nije to problem. U LoLu sam Silver 3, pa igram neke 2 godine, ali ja se više zezam s tim, ne igram, tek sam sad prvi put igrao Ranked. Nemam vremena da igram, mnogo oduzima vremena, znači ubija koliko vremena oduzima, a generalno u životu vam ništa ne znači, tako da ono, igram da se zezam, znači kad se skupim s drugarima i tako to, znači ono, opušteno, ne opterećujem se nešto rankedom i tako to. Ne pušim, a pijem, pa kad god izađem pijem, ne znam, svake nedelje pomalo. Ne napijem se malo često, jer posle mi loše i ko još voli da ga boli glava, tako da. Ne pijem toliko, ali popije se uvek neko pivo, nešto neko vino. Najdrži automobil, pa ako misliš na marku BMW, automobil kao automobil Mitsubishi Lancer. Ali ti nemaš 24 godine. Room Tour, to sam malo pre rekao, znači pišite Room Tour, komentari ili LOL, koji će ti prvi, tako da to će biti prvo. Zašto se brijem? Da li ti dečeče znaš koliko ovo svrbi? Trenutno me mrzi da se obrijem, jer znam, mnogo mi je ovde debela brada i onda kad vi probate ovde da se obrijete, to je tako zajebano i bolno, tako da ono, sad se zato ne brijem jer me mrzi. A drugo, kad budeš imao devojku i kreneš da neke stvari s njom i to radiš bradom i posle odvojiš od nje i ona onako sva crvena, jer si je sve izgrebao i izbo bradom, onda ćeš i ti da se odbriješ čisto ono, da ispoštuješ jer i ti ne verujem da bi hteo da se ljubiš nekim koji ima bradu i da te grebi, da te boli. Tako da, to je to što tiče tvojeg pitanja. Sad ću da se obrijem, pa ono, stvari neću, nema omrsno. Trenirao sam odbojku, košarku, teretanu najviše, ali to ono, sad nemam vremena, tako da, nemam još od toga, bit će valjda opet. Omiljeno alkoholno piće, pa belo vino trenutno, pošto sam sva ostala i vinjak jedno vreme bio najmiljeniji, pa sam onda se ubio. I crno vino i onda sam se isto ubio i onda vodka i onda sam... Sve sam prošao i sve sam se ubio sa svakim pićem, jedino i dalje ostalo belo vino normalno, tako da ovo. To najviše pijem sad i pijem. Za Xbox i PS, pa ne znam, znači, bukvalno mi je to ono zadnja stvar. Mislim, hteo bi da imam, ali nikako pare za to da se nađu, jer sad mi trenutno treba kamera, pa onda će vjerojatno trebati nešto za kompjuter da promenim, nikako ne dođem do toga da skupim pare, da kupim PlayStation ili tako nešto, tako da ne znam. U planu je, ali trenutno ne. iPhone 6 Plus ili G3, ipak 6 Plus pouzdanije, mnogo duže će da drži cenu, znači neverovatno duže, tako da ako imaš bolje uzmi 6 Plus, duže ti traje, znači duže ti traje. Kad prodaš 6 Plus polovan za 3 godine moćeš da kupiš nov G5. I to je to. Dakle, kao što sam rekao na početku klipa, ako nisam odgovorio na vaše pitanje i baš vas ono zanima ili kako god, slobodno šaljite u inbox na stranici, link stranice je dole, tako da odgovorit ću vam sigurno. I to je to, lajkujte, subscribeujte, šerujte, pa se vidimo u sledećem klipu.